radim pirotski ćilim od malih nogu, odnosno naučila sam kući od svoje majke. Zahvaljujući se i opštini jednom mreži što je podržalo ovakvu manifestaciju i vrata, i na neka mala vrata, da kažem, vraća ćilim i podržava one tkalje koje znaju da prenesu svoje znanje i da ih malo materijalno podrži i osnaži da krenu. Možda sada u početku sa nekom suvenirnicom, sa nekim web sajtom, da bi na neki način mogle da dođu i do prodaje. Jedan kvadratni metar zavisi od same vrste tkanja, da li tu ima više ili manje šara, ali vredi preko od 200 do 350 eura. A koliko ima vredi? Jedan metar kvadratni. Pa treba mesec, mesec i 10 dana. Da se uradi.